Mokaslavnić je ispričao kako je izgledao njegov prvi razgovor sa Zvezdanom nakon diskvalifikacije, a dok je pričao o prvom susretu sa Anđelom, oči su mu bile na ivici suza. Slavnić je odmah nakon što je napustio reality uzeo telefon i pozvao oca iz Šimanovaca. Ujutru kad me je pozvao Zvezdan, rekao mi je: "Maki, ovde Zvezdan." Sve mi je bilo jasno. Znao sam da je diskvalifikovan. Bilo mi je strašno što ga čujem, drago, ali mi je bilo krivo znajući da on ne zna da je još jako malo ostalo do kraja. Onda smo čekali Anđelu da dođu i onda su doneli 22 najveća džaka sa stvarima koje sam video u životu. Strahovito sam bio zadovoljan i srećan. Imam stan od 140 kvadrata. Kada imaš kuću sa po 6 spavaćih soba i uveče kažeš aj čao, vidimo se sutra, kao da je nešto prekinuto. Ovde je soba do sobe, otvorena su vrata i kao da i dalje pričamo. Oni kao disciplinovani naručuju picu u 2 sata noću. Naravno, pitaju i mene i treći put mi san remete, rekao je Moka. Potom je Milan Milošević upitao Moku šta to ima Anđela, a da nema Ana Ćurčić, pa je toliko zavoleo i sve je toleriše. Ogroman broj fotoreportera i novinara je bio ispred kuće. Ne znam kako je to moglo da se desi. Zvezdan me je pozvao oko 9 ujutru i ne znam ko je mogao tako brzo da ih obavesti. Drago mi je što nisu bili tu novinari, jer je jako bilo dirljivo između Anđele i mene. Ona me ne zna, a ja je znam preko TV-a. Anđela oskače po svemu najboljem što postoji i što može da posjeduje jedno žensko biće. I to podčitavanje da je bila svetica, a sad je šta? Ona je napravila jedan kiks u ljubavi prema mom sinu. Šta to ima ona da nema Ana? Ona ima harizmu i neku gospodskost u sebi, što nije baš specifično za podneblje odakle dolazi. Nije zajedljiva, ljubomorna, sve atribute ima kao žena da možeš da joj daš samo komplimente.